Pozdrav svima ljudi, sa vama je Nemanja i ovo je Mateja. Retard. Snimamo vas za dva kanala. Da. On snima sa svojim telefonom, svojim. To je moj. To smo. Ja imam neki statiju. Ima jedinicu. Zato što sam kupio. I danas snimamo. Otvaranje... Jebam je ti moj. Ovog ovde. Čekaj. To ćemo raditi nad ovim. Ovdje ja čuvam barut iz... Rezaču. Nije ovo rezaču. Nego šta? Ovo je za ono bojanje gdje se stavi vode i ovako. A da bi si, ja. Ovdje ja čuvam iz pikola što je barut. Kres. Tako da ćemo danas... I možda ćemo napraviti neku petardu od ovog fitilja. Kad meni dođe petarde, sutra će da mi dođu petarde. Pošto sam ostavio u selu. Doći će mi petarde iz sela, neki drug tadin će da doveze, tako da, ajmo sad. Napravit ćemo petardu. Napravit ćemo i stavit ću i veliki pirat, da znate. Ajde skinimo fiti. Ovo je jako opasna petarda. On kaže, meni su sve petarde ono više za jebanciju kao i sve ostalo. Da, ali nisi jebacio. Pa nisam, ali planiram. Evo već barat, slazi. Da kod mene da se vidi malo konjina. Pa neće se kod mene vidjeti, vidiš da se vidi. Eto ga. Idi premotaj, idi premotaj. Da pusti maka. Ne, samo premotaj skip, vidiš. Evo, kreće da izlazi polako. Daj ipak papir, daj ipak papir. Koji papir? Tako sad ću ja da se premotaj. Evo ti papira. I danas ja likno ću prespavati kod ovog ovdje lika. Bravo. Ići ćemo i na klizer. Bam! Prašao sam sam barut. Ko si ti konj? Pa ja sam. E pa ja si. Sve mi kamer. Ne, ja ću da iščupam fitilj. Čuti, ne. Zašto? Fitilj si iščupala. Samo kameru da gledam. Ovdje sve bart. Bravo. Mrš. Ostavite like ako hoćete da rukamo za novu godinu. Ja sam već obećao na mom Mate Petronijević kanalu. Posjetite njegov Hamza donja crta UT. Jeta! Uta. Jeta! To je Y, ako si glup. Uta. Kako si ti glup, brate? Ko je Jeta? Nego Uta. Ne slušajte ga. Čuti. Ja se navijem u tvoj kadru. Zapalit ću ti drugliću sobi. Ovo je tvoja soba. Kako si glup. Pa kad dođem... Evo ga, osjetim Bart. Evo, osjetiš Bart. Ostavite like ako mislite da rukamo za novu godinu. Mislim vam, danas je izašao kao neka mini zaliha. Moja kolekcija za 2018. Neka mini, nije ništa specijalno, ali pošto... Vić ima skoro 4 lajka, ima 3 lajka, kako mislim. Vidjeli ste da onaj veliki pirt, on ništa puca 5 puta. Njega nismo poneli, njega ćemo u sljedećem klipu. Da. Evo ga. U tom velikom filmu, u toj kutici ima 50 komada, u 10 kruglići ima 20. I plus tih mali komentlići, 12 bildevićih raketica, možda ćemo kupiti neki vatromet. Za sad mi je sasvim dovoljno, 70 petalji. Tako da, ono, nisam ni teo još da kupujem. A je, imam 400 petalji. Mislimo, wow je što Janko i neki tako youtuberi imaju toliko mnogo petardi, ali ne znam, to je samo jedan dan, bukvalno. Da, ja vrat imam 700 petardi. Imamo 700. Plus jedna nova. Plus dve! Pa nemam ja 7000 petardi. A sad imam ipak 68 petardi. Prasu si, Mateja. A di mi je papir? Konjino, sad pokupi ovaj bar.
Gledajte šta barom. Gledaj. Samo pitanje je kako ćemo Matija i ti da sasvimo petardu. Jer mi smo toliko pametni, znači od petarde ćemo napijemo krevet od prilike. Ovo malo što ti ispalo. Znate vi šta je haos. Mada u njegovoj sobi ima inače haos, tako da ne čudim uopšte. Matija, ovo malo da uzmiš. Sad ćemo. Šta radiš, majmune? To ti treba vlažno se počesti, to ne može. Stvarno. Sad idi operi ruke, kad si tamo. Joj, ću. Gdje sad ćemo ovo stavimo? Koliko će rebrni par? No. Če didi po vlažnom arami. Donesi celu paku. Evo imamo. Vrš. Bacaj. Baby maramica. Baby maramica. Ovo sam par maramica pratila sam. Obriši ovo sve. Moramo sad na ovo kameru da. Briši to. Briši ovo, vidiš. Viš baro što sam rasao. Ja ne znaš, brate, stvarno ne briši. Riko. Aj, ostavi, ti ćeš još više da upropastiš. Aj, majke mi, pa vidiš, Jelen, čugaj. Sve mu roditelji rade. Ma, nemoj mi reći. Da će se na ovom peći. Sad ću tu. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako ste uživali, obavezno lajkujte, šerujte, subscribe na kanal, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!